يا باحثا عن خير صحب في الحياة، صحب بقربهم السعادة والفتاة، درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه، فدربهم درب الدعاء، درب المعالي دربهم لم يسلكوا. Prva naredba od Allah Želešanu za insan vodujna tauhid. Prva naredba. Pred site ibadete, pred site zabranjani, zina, kocka, blud, alkohol, sve, pred sive ove neštane, pred site drugi naredbi broj jedan tauhid. Ovo je. Site pejgamberi od Adem a.s. do pejgamber a.s. dojdve i go povikaje nivni narod vo čisti tauhid, čisto da go obožava narod na Allah Želešanu. Site imaju različni šerijat, kenimijani, ama isti tauhid. I velite Allah Želešanu, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ يَعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. I mi je prativme vo seko jedan narod, pejgamberi, i tije mu rekve obožavajte go samo na Allah Želešanu i oddalečete se od tije što se obožavaju mimo Allah Želešanu, tije tagut. Oddalečete se od njim. Site pejgamberi su ovo dojde. Zašto da učime teuhid? Često se postavlja to, zašto da učime? Ima mnogo što se protive na ova nešta. Abe, vi je samo teuhid, samo akida. Ovo je cel din. Ovo je zašto je dojden dinot. Ovo je zašto je dojden Kur'an. Ovo je zašto je dojden pejgamber, ali se nam zove teuhid. Teuhid, wahada i wahidu, da go napraviš Allah Želešanu deka je jedinstven, deka nema sudružnik vo vlasta, deka je samo toj onaj koji zaslužuje da mu se pravi ti bavi. Drugi niko ne smije da se obožava mimo Allah Želešanu. Mnogo veli deka znajte. Ovo je nešto što se obnovlja, nešto što treba da mu gaješ, nešto što treba da mu davaš, da mu vložiš vo nego sekoj dnevno. Za da ostane vo funkcija, za da ostane nedopreno. Bez teuhid, ako nemaš teuhid dobar, nego poznaš Allah Želešanu. Ne možeš da razlikovaš vistinu od nevistine, će se mešati. Ne možeš da razlikovaš hak od batilja. Ne možeš da razlikovaš mnogo fitne nešto se slučuje od vodujnja. Imaš razni fitne vodujnja, razni. S ovoj teuhid ki čistiš odmah. Odmah ki čistiš najedno šojve.